Prvi utisak u susretu sa samostalnom metaloplastičarskom radnjom Kovplast KB u Golubincima jeste da je u pitanju ozbiljan privredni subjekat dugoročne perspektive. Ivan Kovačić, osnivač Kovplasta, danas penzioner, ali i dalje veoma uticajan u poslovnoj politici, kaže da je počeo s radom 1988. godine. Prvi inače proizvod su mi ove štipaljke. Prvi proizvod štipaljka, a inače taj alat sam kupio sa mojim kolegom Đurom Crnkovićem po pola za 1000 tada evre, po pola, znači 500 eura, koji mi je pozajmio pokojni deda, inače otac od moje supruge. U to ime i hvala mu i laka mu crna zena. E to je inače početak ove firme. Kovplast danas radi na više hiljada kvadrata poslovnog prostora, a veći problem je magacinski od proizvodnog. Kad je u pitanju snabdevanja sirovinama, na koje tržište se oslanjate? Što se tiče sirovina, evo iskoristit ću, vi ste prvi koji su mi postavili posle 30 godina, da kažem, rada, pitanje kako se snalazimo sa sirovinama. Veliki problem nam je sirovina, jako veliki problem. Trenutno, da vam kažem, prolazim kroz pogon i nisam vidio ni jedan čak domaće sirovine. Inače, sirovinu koristimo pretežno 99% polipropilene. To nam je, radimo taj program široke potrošnje i stvara se veliki problem ta nabavka te sirovine. U Srbiji trenutno ima firma Hipol Odžaci koja je trenutno blokada, nije blokada, radi, ne radi, šta ja znam, a inače od njih nisam kupio još pre 7 mjeseci. Jednostavno nisam imao želju da kupim, ali nisu imali repromaterijal, pa sam prinuđen da se snalazim. Znači, preko trgovaca, to je rumunski materijal, bugarski, mađarski, slovački, šta ja znam, čak i ruski materijal, ali pošto mi radimo dosta izvoz, inače naša proizvodnja preko oko 70% procjenije ide napolje, znači izvoz. To su na koja tržišta? Tržište su, znači, bivše republike. Pored toga, bivših republika radimo sa Rumunijom, Rumunija, Bugarska, Albanija, radimo čak i s Albanijom, Švedska, Poljska, to je to. Inače, standardno radimo sa bivšim našim republikama. I jako velik nam i zato to sam teo da vam kažem, da u principu, pošto radimo izvoz, pravila su, ne znam koliko vam je poznato, da 51% mora da bude učešće domaćeg repromaterijala i tako dalje. I tako da ne možemo, ruski materijal se ne priznaje za tu priču. Očigledno nabavka repromaterijala iziskuje devizna plaćanja. To nam stvara veliki problem, zato što i sami znate, u zadnje vreme, ajde, došlo je do neke stagnacije, stabilizacije, ne znam, tog odnosa kursa dinara i eura, ili tako dalje. Ali to je nama stvara veliki što kaže, problem. Imamo tu jedinu, da kažem, neku prednost, zato što nam je većina ide, da kažemo, što mi kažemo, napolje, jel? Tako da je naplaćujemo u devizama, pa tu se neki način. Inače, samo domaće tržište bi bilo to jako problematično. Ima tu drugi stvari, mi znate da mi ne možemo ovde da sa devizama to moramo vršiti da bi platili ovde bilo šta, mi moramo vršiti konverziju normalno te devize i onda nam se upravo tu javlja problem. Reću vam konkretno, pošto i sa Kosovom, pored ostaloga, radimo, pošto Kosovo je sastavni deo Republike Srbije, imamo, naplaćujemo normalno u devizama, devize ne idu na naš devizni račun, nego idu preko Narodne banke i oni nama isplaćuju kurs tamo određeni koji je tako dalje. Kad kupujemo repromaterijal i te iste devize moramo da promenimo, pa ga menjamo, popetamo nekom drugom kursu, a dobijemo profakturu ili fakturu u nekom tamo trećem kursu. Tako da se tu javljaju razlike u datom momentu čak možda 2-3 dinara. Znači, razumjeli smo se, znači od ulaza do izlaza, znači meni plate danas 180 i nešto, 118, ne znam koliko, a ja platim, pošto u datom momentu ovi dobavljači, šta ja znam, koriste takozvani šticovani kurs. Znači, mi imamo kupovni, srednji, prodajni i šticovani kurs, je li tako? E, i onda nam se javljaju te kursne razlike gde smo mi normalno
tu oštećen. I sve ove uvozne repromaterijale, ne uopšte materijale, plaćamo ovo tako. Gdje smo mi u minusu tu u prosjeku, znači javlja nam se od 2 do 3 dinara, nam se javlja ta razlika od ulaza i izlaza, znači po kojem je se naplati taj naš euro i euro po kojim platimo. Prevedeno, jedan šleper je sad u prosjeku, sad se kreće neki 35.000 eura, na primjer, pa vi pomnožite sada 35.000 eura po 2 dinara, to vam je 70.000 dinara. To je jedna lepa plata koja je jednostavno ispari. Je li tako? Ne znam, razumijete što hoću da vam kažem. To nikako ne mogu sebi da... Pod broj 1, pod broj 2, vratit ću se, ajde, vezano za kurs, nevezano kurs, mi imamo jako velike oscilacije cene repromaterijala. Evo šta se meni desilo konkretno što se tiče repromaterijala koji sam baš razmišljao da iznesem vama. U februaru mjesec, početkom marta, mi smo imali, da kažem, najniža tačka je bila 900 eura. Jer mi baratamo sa eurima, zato što je tako, se formiraju cene i tako dalje. 900 eura je bila jedna tona. Ja sam imao uplaćeno 3 šlepera. Ili jedan šleper vam je 22.375 kg i imao sam uplaćenu kipolu odžaci. Podigao sam i kredit i sva moguća sredstva sam usmerio za nabavku tog repromaterijala, jer naš repromaterijal može da stoji, a poznavajući da će taj repromaterijal poslije da raste i tako dalje. E, isti taj materijal sam poslije plaćao, znači kod trgovaca, 1.350 eura. Sam jasan. Znači 450 eura je to razlika. A vi pomnožite 22.000,3 puta 450, dobit ćete cifru nekih 10-11.000 eura je razlika. To nije mala razlika, je li tako? Pod broj 1. Pod broj 2, jedna primjedba što se tiče toga repromaterijala. Rekao sam, imao sam uplaćeno, znači 3 šlepera, i ja sam zvao Hipol, zvao sam komercijalistu i kažem da pošaljem vozilo moje da mi to prebaci. A on meni kaže ovako, Ivane, molim te, nemoj sada šalješ jer puno je parking turskih kamiona, ja prvo moramo njima da isporučimo. Pitali smo za količine prerađene sirovine i gotovih proizvoda. Prerađujemo zavisni od sezone i šta ja znam, ali računam 3-4 šlepera sigurno na mesečnom nivou se, znači, ajde da kažem 50, 70 do 100 tona. U zavisnosti od... Mesečno. Od mesec, da, pričamo ove mesečno. U zavisnosti od, da kažem, od sezone, jel te? Nama je udarna sezona je proleće. Mi smo najveći, gro naših proizvoda i šta ja znam je taj saksijski program i tako, cvetni program ili kako ga zovu. To je program koji je brojčano najviši. Razgovarali smo i o proizvodnom asortimanu. Radimo takozvanu tu brizganu plastiku, proizvode su široke potrošnje. Kad kažem široke potrošnje, to su proizvodi za domaćinstvo. To su počev od raznih saksija, vangli, odseđivači, kanti, klatna, korpi za veš, ne mogu sad sve da se sjetim, jako je to veliki asortiman proizvoda, znači neki 300 proizvoda gotovi proizvode. Pojedini proizvodi, to vam je vjerojatno poznato da oni posjeduju par alata. Znači to su vam stotine alata koji se koriste za izradu tih proizvoda. Inače imamo jedan ovako lep program lopata, ali nažalost, snega. Imamo trenutno 5 modela lopata, čak sa profilom autolopata koji jedino firma Coplast radi u Srbiji i koja je neki način, ajde, zaštićena, zaštitili smo taj proizvod. Prisustvo na sajmovima u Srbiji i inostranstvu je stalna praksa. Lično sam bio sa sinom prošle nedelje na sajmu, Friedrichshafenu, gdje vam je bio sajam mašina, opreme, alata i šta ja znam za plastiku. Inače, na sajmu smo bili u organizaciji firme Menzburger. Inače, firma Menzburger se nalazi u Austriji, sajam je inače bio u Nemačkoj, u stvari bili smo na tromeđi Švajcarska, Nemačka, Austrija i tako dalje. Menzburger je organizao da kažem tamo, taj sajm i tako dalje, i to sve, i da vam kažem iskreno,
oduševljen sam. Jednostavno oduševljen sajem kao sajem, ali ja više u principu volim da odem u direktnu proizvodnju. Znate, na kako to, na sajmu, to se uvek sugde... Improvizacija, uglacka, ne znam, ono i tako dalje, ali je prava stvar po meni, kad sam otišao i u Tursku i otišao na Kosovo i ne znam i tako dalje, da odem u proizvodnju, da vidim direktno kako se to radi. Na sajmu sam primetio, inače sajm je to, da kažem, ceo svet je bio prisutan, normalno, Kinezi su prisutni kao i svugde, i primetio sam dosta iz Indije ljudi. Iz Indije taj deo se kaže sad u toj priči, pričam što se tiče plastike, znači ne pričamo drugim, nego konkretno o tome, dosta i mnogo sam video ta dostignuća koja su daleko, što kaže da. Vama je vjerojatno poznato da mi ovdje jako mali broj privrednika ima nove, da kažemo, mašine, jel? Ove pretežno koristimo već neke rabljene koje su došle sa zapada i tako dalje. Hoćemo li o broju radnika, kadrovskoj strukturi, da li je teško doći do kvalitetnog radnika? Koliko se zarađuje u vašoj firmi, ako nije poslovna tajna? Pa ne znam sad koliko to sad oko tih zarada, to znate da svi to pokušavaju, ali smo iznad ovog prosjeka, sigurno ovoga, koliko spominju ovih eura, što kaže, i sigurno smo iznad toga i na glasu smo sigurno firme koja, što se tiče plaćanja i svega toga, da smo, to možete provjeriti i kod ovih drugih, da smo tu strogo vodimo računa. Prvenstveno što smo i supruga i ja smo bili radnici. Tako da znamo da cenimo, ali da znamo da cenimo i da nagradimo ako treba i da kaznimo radnika, ali kaže tako najbolje nauči ako ga znate. Nagrada i kazna. Ne treba samo nagrađivati, treba nekad i što kaže treba kazniti ako je napravio neki propust, jer kažem, iz tog prostog razloga nisu to sad neke kazne što ja znam, nego čisto da se podsjeti da što se toga tiče. Što se tiče radne snage, inače radnici su strogo svi prijavljeni i ne razmišljam jednog momenta. Koliko zapošljavate ako nije tajna? Pa ja mislim da zbirno negde ove da kažemo Coplus, KB, KG, nemojte me držati za reč, ali preko 50 ja mislim da ima zaposleno i više. Znači koja je proizvodnja, koja je veleprodaja, maloprodaja i tako dalje. I imao sam jedan slučaj, jedna gospođa je došla da radi, ne znam ono, kaže, ali da je ne prijavimo. Što da je ne prijavimo? Zato što je ona na birovu, valjda, pa nešto ovo i tako dalje. Mi smo joj rekli, gospođo, ovdje možete samo da radite, da budete prijavljeni i drugačije ne bude. Jel, pasti, to je ipak jedna proizvodnja i ne bi želeo da... Imao sam slučaj kad sam, ono što kaže, bio vlasnik, kad sam imao kontrolu i tako dalje, i moja supruga je onda bila prijavljena u ovoj firmi, dobro, pošto je sad nosilac i to. Nailazi kontrola, popisuje normalno ono radnika, ja upisat ćete nju, pa kako nju, pa lepo, i ona je radnik, i ona je prijavljena. Razumije, nebitno što ona moja supruga, jel? I tako, što se tiče stručnosti, mi, što se tiče ove naše proizvodnje, ne želim nikoga da podcenjuju šta ja znam, ali nama u principu ne treba nešto posebno, da kažemo, stručna radna snaga. Što se tiče proizvodnje i to, imamo tu 2-3 muškarca i ovoga za reglažu, da kažem da je tu malo, inače ovo sve drugo, odrađuje mašina i to. Problem nam je sada radna snaga za alatnicu koju, da vam kažem, trenutno je negdje oko godinu dana, mi smo u tom nekom povoju što se tiče alatnice i zaključak je moj i mašto sam o tome da imam taj zatvoren krug. Znači, alatnica, proizvodnja, prodaja. Jer prodaja mi signalizira šta treba, šta traži tržište, koje boje, ne znam i tako dalje. Ja sam to ostvario zahvaljujući deci. Znači, stariji sin je tu, proizvodnja, alatnica, mlađi sin je prodaja i to je to. Ja i supruga smo tu. Tu se javlja problem, nažalost, ova zemlja, koliko sam upoznat, ne školuje, da kažem, školuje samo neke menadžere i ta neka priča. Mi nemamo sad, u ovom momentu, meni treba programer, operater, alatičar. Ja ne znam da li uopšte postoji, da li postoji u školi sad jedno.
za latičara i tako dalje. Kod mene je trenutno latičar koji je moje godište i koji radni vek njegov polako. A šta ćemo onda postati? A ja ovamo hoću da razvijam alatnicu i tu neku priču. Problem nedostatka kvalitetnih radnika je prisutan i u Nemačkoj, a u finansiranju proizvodnje i u investicijama Coplast se oslanja uglavnom na kratkoročne kredite do 3 godine. Kupili su mi mašinu, ne znam, jednu, kupili smo, ne znam, objekat onaj u Novoj Pazovi, kredit. Sad smo podigli kredit koji u celosti još nismo iskoristili za podizanje skladišta ovoga. Jer nama je jako veliki problem skladišni taj prostor, ono smo pričali, taj odnos proizvodnog i magacinskog prostora je 5-6 puta treba da naveći. Tako da se oslanjamo se što kaže normalno na kredite i tu što kaže priča, ali nažalost ne znam šta da vam kažem. Nalazimo se, evo našli smo jedan dobar, mislim dobar i šta ja znam, sa bankom Agricole u Staroj Pazovi i zahvaljujući gospodinu Srđanu Rajiću, dečku koji je tu i tako smo jedno razumevanje i dugogodišnju saradnju, mislim na obostranom što kaže nivou. Nikad nismo do sad ni dobili neka, slušao sam da postoje neka nepovratna sredstva, to je za mene misaona imenica, ne znam, kažu da ljudi dobijaju, sad ja to ne znam kako to ne znam kako bi se osjećao, što kaže kad bi dobio nešto nepovratno. Coplast KB u Golubincima proizvodi oko 300 artikala od plastike, a oko 80% asortimana plasira u inostranstvu, pa i u Albaniju i na Kosovo. Svi proizvodi koji dolaze u dodir sa hranom poseduju sertifikate nadležnih instituta. Mesečno, u zavisnosti od sezone, ovde se preradi do 100 tona repromaterijala, a jedan od problema je i snabdevanje strujom. Tačnije, problem je komunikacija sa nadležnom elektrodistribucijom. Pošto posjedujemo svoju trafostanicu od megavat, koji smo finansirali, to ogromna sredstva smo finansirali za to. Ja sam očekivao da će biti to rešeno što se tiče tog problema. Danas je, da, pošto se one nalaze na spisku Coplast, trafostanica Coplast, mi smo juče obavešteni da nećemo imati danas struje u periodu od 9 do 11 časova. Mi smo izvršili pripremu mašina. Kako pripremu mašina? Pogasili smo mašine jer opasno je ako nam se u procesu proizvodnje desi da nestane struje, onda imamo havarija i tako dalje. Mi smo nepuni pola sata isključili, oko pola 9 smo isključili te mašine upravo da ne bi došli to i radnicima dali nešto drugo da rade. Struja u 9 sati nije bila stala. Supruga moja je zvala u pola 10. Šta je bilo? Izvinjavam se, kaže, malo će da kasni, da bi nas zvali u 10 časova. U 10 časova da kaže, znate šta, pa nećemo danas, nego ćemo u petak. Ili sad, koji su to gubici? Pazite, meni u prosjeku radi 10 brizgaljki. Ne treba mnogo onda tu, što kaže, koliko radnika i koji poremećaj i tako dalje. Ali, nažalost, nije to samo danas. To se nama redovno dešava i imamo jako veliki problem, obraćao sam se i Staroj Pazovi, Rumi, šta ja znam, u toku dana imamo nestanak na kratko struje. Znači nestanak na kratko, što je dovoljno da se naše mašine pogase. E, u zavisnosti u kom položaju ostanu mašine, pre neki dan smo imali tako jednu veliku havariju na mašini od 600 tona. I znate kolika je mašina od 600 tona koja je plaćena inače 150.000 eura, to imali smo havarije upravo radi toga nestanka, na kratko nestanka struje i tako dalje. To je jedan ozbiljan problem. Radnja Coplast je bila jedan od nosilaca humanitarne akcije Pazova za najugroženije. Prošle godine kad je bilo organizovano u Staroj Pazovi u školi fudbala, kad je bilo organizovano, kad je to gospodin Cvika, koji je to inače kompletno taj program i to za izgradnju tih kuća, Bajna Bašta i to za poplavljanje, i firma Coplast je učestvovala, nijednog momenta mi nije žao, čak i drago, što kaže koliko se stava, nebitno, zna se, to ima knjiga da je upisano. To je društveno odgovorno preduzeće koje pomaže sredini u kojoj živi i uopšte državi u kojoj radi. Da, nijednom momenta mi to, ali jedan detalj samo za posle, znate kako to kada ide, i onda je, našao sam se u društvu Cvike napolju, bio je gospodin Mikavica iz Drina,
bio je gospodin Bosnić i još par privrednika i tako dalje, kad je naišao predsjednik naš, predsjednik opštine, jel? I kad mu je gospodin Cvika rekao, kaže, gospodine predsjedniče, ovim ljudima treba dati pare. Dajete tu nekima, dolaze sa strane, šta ja znam. Ovi ljudi koji su ovde, koji delima već su pokazali, znaju. Mene sada pitate da li hoću pare ili repromaterijal, ja ću vam reći repromaterijal. Da li hoću pare ili mašinu, ja ću vam reći dajte mi mašinu. Ili dajte mi kombi neki šta. Znači, nijednog momenta ne bi vam rekao daj mi 100.000 eura pa dao. Ne. Dajte mi granulat, dajte prvenstveno granulat, jer to mi je rak rana da vam kažem. Ili ja ne mogu da stavim evre u mašinu pa da ove, nego moram da stavim normalno granulat. Jel? Ivan Kovačić u kontekstu stabilnosti i budućnosti firme naglašava ulogu porodice. Supruga, imam dva sina, Damira i Gorana, i koristit ću sad priliku se zahvalim što kaže imam tu sreću sa njima. Kaže, ko nije uspeo sa decom, nije uspeo ni u životu. Inače, svi smo uključeni u ovu, da kažemo, proizvodnju. Stariji sin nam je uključen što se tiče proizvodnje, izrada alata, posjedom je svoju alatnicu i šta znam i tu priču. Stariji. Mlađi sin, Goran, on je, trenutno imam objekat u Novoj Pazovi, gde nam je locirana veleprodaja, maloprodaja i posjeduje 7 maloprodajnih objekata u Beogradu. Znači, bavi se uvozom robe, distribucijom i distribucije naše robe i od naših kolega. Možemo li da današnjeg datuma trasiramo kakav će Coplast izgledati za 5 ili 10 godina? Odnosno, kakve su vaše želje i moje su želje i ako nastavi ovako kako je do sad, što kaže išlo unazad ovih 30 godina i to sve, posebno stalno naglašavam zahvaljujući toj našoj deci. Inače, čeno ja smo to godine čine svoje i tako dalje. Oni su ti koji, i vidim da su već, što kaže to, ušli u tu priču i naši dalje su planovi, znači, prvenstveno sam rekao, znači, zamjena tih starih mašina, zamjena sa novim, prostore ove normalno da širimo, tako da budućnost, posebno, kažem, vidim tu alatnicu, da vam kažem iskreno, ili ona je, kažemo, povoju, da ćemo je dići na taj neki nivo, zato i obilazimo i sajmove i sad sam već u pripremi, pošto posjedujemo trenutno određen neki broj tih alatnih mašina, da još neke mašine ubacimo. Najlepša vam hvala na razgovoru. Mnogo sreće, mnogo uspeha i dobro zdravlje. Hvala i vama što ste nas, što kaže, posjetili. Nadam se da će to videti. Što kaže ljudi i što kaže da nas posete i ovi malo drugi, znate. Inače, sad ću vam reći iskreno, vi ste jedini koji su po tom pitanju, inače su nas samo obilazile finansijske kontrole neke i tako dalje, a vi ste prvi koji ste nas po tom pitanju, da vam kažem, niste nam tražili, mislim, nije kontrola knjiga, ne znam, ali što nam i to ne stvara problema, trudimo se da to odradimo onako kako treba.